Je to devojčica ili dečačić? Devojčica. Devojčica? Da. Malo pre se niste setili kako će se zove? Neonora. Teodora? Neonora. A Neonora? Ko je kum? Nora. Pa ne znam, će vidimo to. Da, da. Je li vama prvo ovo bebice? Ne, ovo je drugo. Drugo? Da. Prvo je kako? Muško. Muško, a ide sad po redu. Tata je srećan? Pa nije baš. A, očekivao muškarčića? Da. Dobro, kako se vi zovete? Barbara Arivović. A kad ste se porodili? U 30. 30. Odakle ste? Od Belopoljaca. A kažete mi, porođaj sve proteklo kako treba? Pa jeste, da kažem, jeste. Jeste. Sad je sve u redu? Da, fino. Jel spavke, jel nemirna? Da, da, nemirna mnogo. Nemirna, jel? Da. Dobro, na mamu ili na tatu? Pa na mamu jeste ovo. Dobro.